dobrodošli u još jednu subotnju emisiju Kafe Džonka Show. Ne, zabravo da smo šolju. Evo lako. Drage domaćice, spremite nešto lepo jer mi smo ovako polugladni. I posle emisije idemo negde gde stignemo da dohvatimo, nebitno šta ćemo da dohvatimo i da pojedemo. A za to vreme dok vi prčkate tamo ko štvoreta, mi ćemo prčkati ovde po studiju. A tu je nama stigla moja draga Zorn. Zorn. Dobrodošla. Bolje te našla, jesi nam dobro? Ja, fantastik, bombastik ti. Vidimo o, bombastike, ovo. Bombastik. A tu nam je bombastik Neša. Neša Twins, dobro. Ćao, ćao, ćao svima. Šta radiš? Evo, super. Družimo se. Putuje po svetu. A ona sija, sija, ta mala samo sija. Odlično. Ti si došao direkt u studio, što bi rekla naše bake, iz Švice. Bez sira. Bez? Bez sira. Aha, dobro, dobro, treba si, probušit će u neku ruku. E, ali mene više asocira na kravicu ljubičastu. Mislim, ne ti. Ne ti! Ne ja, pa znam šta je. Ne ti, nego švac. Mislim, to mi je ko važni. A sad rekla. Kako mi je pogledao, mogu tu. Da, dobro, to šale ni utkuda, nego meni ta krava toliko slatka i volim kad dobijem čokoladu, čisto da ga poslijem. I ja isto poslovno, koja je mnogo velika. Da, ogromnu onu, da. Ja, ono kad mi dođe 100 grama, rekao, pa što da stavim jedan zub, idi bre, molim. Da radiš. Imam 32 zuba, šta ću? Tako, tačno. Da treba sve to namiriti. Da. Znaš kako, kažu, vezano sad kad pomenu ljubičastu kravicu, nažalost neka deca koja nikad nisu bila na selu, a ima ih, misle da je krava ljubičasta. Znaš, zbog mila. Zbog čokolade. Da, čokolade, da. Da. U svakom slučaju, to je jedna poruka da roditelji vode decu malo na selo, u prirodu, da vide da su upoznani sa životinjama, jer i mi smo deo prirode. Naravno. Nešto nam se nešto čutao, šta ti misliš s obzirom da dolaziš iz zemlje, ljubičasti krava, dobro mleka, čokolade, sa rupicom, mislim sir sa rupicom, bez rupice, šta ti misliš? O prirodi ili o društvu. O rupicama. O rupicama. Pa ja sam inače poznat da volim da idem tako u prirodu. Mm-hmm. To mi prija. A Švajcarska je stvarno divna po tom. Yes. Po tome ima jako lepu prirodu. Yes. I A znaš šta je tu interesantno kad je Neša u pitanju? Za razliku od mene, on je taj ranoranilac. I recimo, i meni i njegovim, odnosno našim prijateljima, stigne poruka tako u 7:15 da on već šete kroz šumu, ali mi veruješ? Znači, zora rana, dobro, malkice kasnije od zore. Mene pre 12 ne može se preši skrive. To ti kažem, ja sam ono dobro jutro Crna Gora. Vidi, kad moram da ustanem, ja obaveze zovu, uvek sam tačna, ali impresivno mi je to koliko on provodi vremena u prirodi, šeta, trči, znači, i mislim da je to jako zdravo, ne sad da ga tupimo, nešto sa zdravljem, ali mislim da je to stvarno dobro. Znaš. Hvala za trčanje, ali to još nisam krenuo, ali pa brzi hod. Brzi hod, dobro, brzi hod. A znate da kažu... A brzi hod je još bolji. Da. Još bolji, još bolji. Da. I za tezanje mišića i generalno za kondiciju. Ja inače sam u Švajcarskoj, ja volim ili Bazel, ili u Kur, ili Šur, kako ga ko zove. Zaista je fantastično, idem gore na Alpe, onom žičarom. Obožavam, znači gore kasam kao da sam na... Bajka prava. Baš bajka, da, još da. Oni baš one gore i kućica i one patuljke gledam. Da. Znači, fantazija je. Ako nisi bila u Kuru, onda možeš da ideš. E pa u Kuru nisam bila, moram pisati. A ja sam više puta u Švajcarskoj, toliko puta i pevala tamo i bila i ovako. I eto, verujem da ćemo Twins, i kad kažem Twins, mislim i na Manuelu, zajedno imati tamo nastupe, zato što je to onako jedna divna energija, a oni su divni domaćini. Evo, mi smo nedavno bili u Republici Srpskoj i bili smo smešteni u njihovoj predivnoj kući. Oni su generalno divni domaćini, mislim i na njihovu majku, i na njih osjećaš se onako kao kod svoje kuće, i kao kod svojih.
mislim, kod svojih onih gdje si dobrodošao, yes, ima i svojih. I kod svojih bolje ima, idi. Ima, nemoj se lažemo, kao bolje da me zaobiđeš, kao nismo kući. Da. Pa, tako, dokle niste kući, zauvek. Zauvek, zauvek nismo kod kuće. U stvari preselili smo se. Da. Povod što se baš zajedno ovdje, pošto obično dolaze nam po jedne gosti, jest ta vaša saradnja, osim prijateljstva, koje je to prijateljstvo krunisano u saradnju, jedna prelepa pesma, Amazon, duet. Ja sam je prekrstio crveni karton, baš upravo zbog Zoranine Deonice. Oskuta saradnja, s obzirom da ste prijatelji, verovatno je zbog toga, i nešto o autorima. Pa, evo, ja ću uvodnu reč, pa će nešto da se nadoveže. Naša zajednička prijateljica Suzana, koja je jedan divan čovjek i pravi prijatelj, i pritom jedna žena koja je, iako je plavuša kao ja, koja je žljaka mozak, mislim, 307, farbana plavuša. I ona je, s obzirom da smo išli zajedno na neka putovanja, bila je i ta neka varijanta u Soko Banji 90. Fantastičan jedan koncert sa više izvođača, ne samo Twins i ja. I ona je rekao, Bože, kako dobru energiju imate što vi nešto ne snimite. I kako je to, ona rekla, u kolima, ti ne možeš da veruješ koliko bude zabavno, odvrnemo do daske, ona otvori krov, snimamo, mada, Bože, me oprosti, idemo u dobrom pravcu, apropo ovog užasa koji se desio pre neki dan. I zaista bude onako jako zabavno i jedan vulkan dobre energije. I onda smo počeli da razmišljamo o pesmi i ja sam rekla Neši kako davno imam ono, te pesma treba se zove Amazon. Ta neka divljina me privlačila, a pritom nekako se ceo ovaj fazon nalepio lepo na ono što smo mi radili 90. kada je u pitanju dance muzika. E sad, sve ovo ostalo će nešto da nam. Drugi deo. Da. Pa, pored toga što se Zvoka i ja znamo po 90-ih. Od 1300. Da. Naša kuma, što kaže Suzana, je ta koja je nas predložila da radimo duet. Zvoka je tu učestvila više što se tiče teksta. Ja sam rekao, molim te, ti tu prekontroliši. Moma koji je pisao po želji, što je Zorana htjela, Nikola Flame, on je melodiju isto pisao, a što se tiče muzike, naš saradnik Bogdan Jovan, on je stranac inače, on je radio aranžman i spot već koje da. Što se tiče ovog prvog muzičkog dela, zaista da se zahvalim Neši, stvarno su divni momci i zadovoljstvo mi je bilo sarađivati sa Flame-om, jel? A kasnije kad smo otišli u studio, ispostavilo se da imamo zajedničke prijatelje i u studiju nam je bilo božanstveno. A što se tiče spota, spot je, ja ga zovem Fellini, radio je Deki Red Rock Video, to mu je pseudonim, s kojim imam već lepo iskustvo, jer svoje vremeno kada smo radili emisiju Ko vam dade termin, on nam je uradio tu jednu špicu fantastičnu, inače čovek jako to dobro radi. Bila je jedna stvarno fenomenalna ekipa, tu je bila i naša Suzi, tu je bio Ognjen Topalović koji nam je uradio fantastične fotografije, on je nestvaran. Zatim Alex Šminkerka, Chris Šminker, Prince Freezer, Žakula koji radi ove fantastične stvari koje kamera 9 može da zabeleži. To su sve naši drugari i koji su jako kreativni i oni se svi i vide u spotu. I to je bila, evo, nešto će se složiti, moja ideja. Znaš kako, uvek su to ljudi iza scene, a vole ljudi da vide šta se dešava iza scene. Tako je. Vidi se samo onaj deo. Tako da postoji, eto, tih, ono, ne znam koliko sekundi, ali smo svi tu zajedno i ta dobra energija sa snimanja je preslikana, tako da, e sad nešto nam se potrfilo, nećemo o ružnim stvarima, ali naš spot je trebao da bude, premijera spota je trebala da bude 3. maja, bukvalno 3. maja kada se desi ona tragedija, nezapamćena tragedija. Pa onda je bilo pomiranje, da. Da, i sad ne pričam, naravno, Bože me oprosti, takva stvar ne ponovilo se nikada, nikome, na ovom svetu. I nigde, da. Tako je, i ne u smislu da se žalim, najužasnije je to što se dogodilo, nego eto, potrafilo se da iz te jedne divne energije ulazimo u jedan užas, jel, koji se nažalost dogodio i mi sad od septembra nastavljamo sa promocijom i spota koji praktično nije ni
emitovan na televizijama, jer nismo gostovali nigde. A i ljeto je došlo. A i došlo je leto, da. Tako da eto, jeseni krećemo sa promocijom spota i evo, kao što ćemo kod vas danas otpevati pesmu, ta neka energija između nas koja postoji i koja se tu pokazala. Faktički, kod nas je premijera, je li tako? Pesma. Šta reći? Evo, nebo se otvorilo. Ne, ovo je reflektor, draga. Pa da, ali vuče nekako, vidim, ima i plavi, da. Ovo je reflektor. Da. Šta još dalje planirate vas dvoje? Pa, sad imali smo priliku da imamo tri nastupa u Republici Srpskoj, pa smo malo tu mogli da osjetimo i naše energije kad smo pjevali. I publiku. Da. I planiramo da napravimo jedna dva dobra repertoara gdje možemo da ipa 5 minuta ja, pa onda ona 5 minuta da napravimo neki miks pesama. I 90-ih i malo pop, rock i sve. Pogotovo što imamo neko sličnu energiju, inače smo blizanci u horoskopu. Da. A ko bi rekao, ti si mnogo pasivniji od nje. Čini ti se to. Dođi ti na nastupa da vidiš. Ne, mislim sam ovako, privatno sam mislim. A privatno? Ne na nastupu. Na nastupu ja znam ja, Žiška. Ja mene će, pa ćeš da se družiš dalje. Kako ga lepo predstavljaš. Hoće. Hoću da kažem da je on, ima tu energiju na nastupu. Mi smo se sretali ranije na snimanjima i tako, ali nikad nismo imali zajednički nastup. I ja sam oduševljena i to stalno pričam mojim prijateljima, rekao da znate kako Neša peva pop, rock, evergreen, zaista fantastično, nekako, da se ne lažemo, svi to vezuju, kad kažeš Twins, vezuju za dance muziku, a da se ne lažemo, isto još jednu stvar kad smo već kod nalaganja, a to je bilo u dance muzici zaista toga, zaista i otvorača usta, jel? I onda su se tu pogubili ljudi koji stvarno peva, ko ne peva, Neša fenomenalno peva i on i Manuela napravio fantastičnu atmosferu, čak i u jednom momentu samo ga vidim, on je na stolici gore i sve je u stvari u energiji i naravno dobro je kada i znaš da pevaš, zato što me nasmejao, rekao mi je skoro za jednog izvođača, nebitno, nekog trenutno aktualnog koji razbija milijonski pregled i avionik, koji je na nastupu rekao, što je meni pošteno, rekao, ljudi, ovo je sve autotune, ovo što ne znam da pevam. Meni je to simpatično, stvarno, da neko kaže, eto ja to ne znam. E sad, što ne bi ja rekla za mog brata da je on nešto što svi koji su imali prilike da ga čuju na nastupima, da odlično peva uživo. I on je jako temeljan, to će biti njegova zasluga, ja sam želela, a on to već kreće u realizaciju, a to je da napravimo taj jedan miks i 90-ih muških i ženskih pesama i da to bude onako baš vulkan. Slušajte i uživajte dok mi pijemo kafidžonku. Maksimum chilla, nula gužve lute, maksimum boja, nula osude, maksimum gasa, nula čekanja, maksimum binđa, nula zevanja, maksimum poena, nula game overa, maksimum kombo, nula malera, maksimum lagano, nula smaranja, maksimalan ukus, nula šećera. Pepsi Max, maksimalan ukus, nula šećera. Prepoznajete li nekog? Onima koji su svoji, a naši. Za sve naše različite ukuse. Quattro. U svakom ima nešto posebno. Please don't go. Please don't go. Please don't go. Please don't go. Don't go. Don't go away. Znamo da ti treba flip strana, zato ti MTS donosi kompletnu ponudu najnovijih Samsung Galaxy uređaja. MTS, tvoj svet.
Ulazim, otvori mi opet je prazan stan. Nema te već 4 dana, nije mi jasno, u tvojoj sobi je mrak. Ti mi govoriš da je kasno, ti u klubu dočekuješ dan. Možda treba i ja moja rano. Ej, na, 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 na. Da li mogo bi da spavam s tobom, ne mogu da spavam sam. Na, na. Prošli smo mi godine, šteta što vi niste čuli koliko koja ima godina, ali dobro, čućete polako, a možda smo mi snimili, pa gosti ne znaju, pa i tako dalje, ima i toga. Skrivena kamera. Ništa bez svoga. Kažu da je to najgledanije inače ovaj, svudova u svetu. Dobro, zašto ljudi vole da vide ono što ne ono kad se namestimo pa pričamo, da, nego šta se tu još moglo čuti, a da nije bilo za... Mnogi naši ne znaju ovaj, da Neša inače 2002. godine je snimio Alabamu za maltene strano, ne maltene, nego zaista za strano tržište, i da se ta pesma, upravo spot, pronašao na vrhu lestvice. Na vrhu lestvice na polovini. Znaš. Pa dobro. 44. mesta je bila. Pa dobro, to je vrh, šta? Znači, koliko je Evropa, čoveče, ti... Pa to je bre, lepo i zapravo. Šta bi sve dali naši ovde da bi bili na 100. mesto Evropske liste? Da uopšte da budu na... Jeste, da, da. Pa nemoj da budeš mnogo skroman kad nemaš razloga da budeš skroman. 2002. to je bilo... Slušaj malo više Zoranu. Da. Manuela i ja smo radili taj duet. Veliki pozdrav za nju. Da kažem tako. I ekipa koja spot radila je Ivan Kod, 2 dana se snimao spot i imali smo i sponzora, onako prilično veliki je budžet bio. I pjesma se vrtila na Viva Viva Njemačka, Evropa, i da, došao do 44. mjesta. Imali smo gostovanja i na tim emisijama kod njih, i svake godine bude Strip Parade u Cirihu, tu bude preko 1 milion ljudi, neka tehnožurka. I mi smo to iskoristili da mi pjevamo tu, i onda smo rekli da smo imali 1 milion ljudi. Ne, zezam se. Gostovali smo na večer u jednoj hali gdje bude 30.000 ljudi, i naravno, pored svih DJ-a, mi smo sa Remix gostovali s tom pjesmom Alabama,
i to je to. Ali ona je jako dobra, čućemo i posle, ja sam je čuo već. Zaista je dobra, melodična, drugačija i vodi. Što da. Bi rekli naš narod, vozi, mi mladi što kažemo da, da. Vozi. Pa mi mladi, da, gruva. Gruva, gruva. Znači se u spotu pojavljaju i Elvis Presley i Bruce Lee. Znači sve preživeli. Svi, da. Svi, forever young. Forever young. Nešto, koje kvalitete najviše ceniš kao žena? Pa, mislim da nekada je to bilo drugačije. Nekad se to gledalo više vizualno možda, kao ono kad čovjek uđe u radnju i kao vidi super cipele i kao wow, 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 ali možda recimo pola broja mu je malo i malo, on kaže ma uzet ću. Pa neka žulja. E, bravo. E, to je nekad bilo, a to tek žuljenje dođe malo s vremenom, je li tako? Pa da, ne može odmah da žulja. Da, da. Ali mislim sad da više gledam na neke druge stvari. Koje iznutra. Su to? Pa iznutra, osobine kakve su. Karakteristike. Da ne bi, bravo, da ne bi došlo. Kaže se uvek da čovjek u kušnjama vidi kad dođe do napetosti, kako se ta situacija reši, da li se reši bez žuljeva. I kako se u stvari osoba ponaša pod napetom situacije. Tako je, da li se rešava bez žuljeva ili to mora na neki drugačiji način. Ali mislim da isto to odlazi s vremenom. Ne može čovjek sa 20 godina i sa 40 i koliko. Pa dobro, ti mislim 23, valjda si zreo da sad. sad sam sazreo. Ok, za Renu isto pitanje, samo kad su muškarci pitanje. A ja rekao, kod žene. Može i kod žena, nije vaš. Mada, znaš što, ja imam stvarno drugarice vredne pažnje i drago mi je da su, kako sem što su lepe, izgleda ovo što je počeo da priča Neša u kontekstu taj spodnji moment, da su divni ljudi, u ostalom ne bi se družili. To je taj jako bitan moment. Kada su muškarci u pitanju, meni je jako bitno da je muškarac stabilan. I zato se nisam udala. Mislim, ja tako nisam sve. Da ti kažem, ja imam tri braka pa ništa. Ja tako, da. A idi bre, kako. Ali ti me vidiš tri put. Ljubav na prvi pogled, da ili ne? Ja u to verujem. Po ostalom i dogodila mi se. Znaš šta mislim, da tu ljudi se prepoznaju, duše se prepoznaju. Znači neko je naišao, srele su ti se oči, ne sad ti si pao u nesvest zato što ja ne znam on kako zgodan, nego su se duše prepoznale, ja u to verujem i jedno mi se i dogodilo i to je, znaš, sad da odem mnogo daleko, ali ko zna, možda i nešto iz prošlog života, ali duše se u stvari prepoznaju ako pričamo o ovoj čistoj ljubavi koju si ti pomenuo. Da, tako je. Neša? Pa ja... Ovako, recimo, za njih prije 10 godina došao sam do jedne tabele koja je sa leve strane bilo šta je zaljubljenost i šta je ljubav. I tako kad sam tu stranu analizirao, ja sam rekao, ja očigledno izgleda nikad nisam pravo ljubav. Samo sam bio uvijek zaljubljen. A u suštini zaljubljenost, ona razara. Ona ne daje ljubav, i daje i uzima. A zaljubljenost uglavnom uzima. Da li s ove strane ili s one strane. Tako da, mislim da bi čovjek mogao da izgradi sa devojkom tu ljubav, to ja, s moje tačke gledišta, ali pričao sam sa mnogima, da treba dve osobe, makar jedan period proći upoznavanja bez tih seksualnih strasti odmah, da bi se došlo do te tajne osobe, kao recimo ja i Zorana, mi nismo nikad imali neke telesne, razumeš, ali mi se volimo i poštujemo iznutra. I to jeste, ili Suzana isto. To je ta prava suštinska ljubav. Bravo, da. Jer ti ne možeš, ako ti odmah legneš sa devojkom koja još i lepa i zgodna, kako da ja upoznam nju unutra kad sam ja već odlepio i pukao na te neke njene lepe Kako strane. Da je volim kad sam već bio. Bravo, nek dođe to u svoje određeno vrijeme, za mjesec dana, ali da prođe mjesec dana, da vidimo malo iznutra isto. Ako krenu, pogotovo muškarci, oni su baš nako, i ja isto pričam iz mog ugla, ništa nisam drugačiji. Da, mi smo malo više možda od devojaka plitki i onda onako više puknemo. Ali ne mora da znači nešto da i ta varijanta da dođe do tog fizičkog
i da se iz posle iz toga ne izrodi nešto mnogo kvalitetno i lepo. Da to bude taj neki sudar, da tako kažem, ali da se i to, kako bih rekla, to spajanje pretvori u nešto mnogo kvalitetnije i dublje. Sigurno. Jel, ako se potrefi da su to prave dve. Tako, ako se potrefi. Ali, kad gledamo ovako ono što kaže, ima neki ljudi koji puši cigaru do 80. godine, ali kad se na globalnom nivou uzme, 80 miliona na zemaljskoj kugli svake godine umire od cigara. Yes. 80 miliona. Pa sad, neko živi 80, što kaže Zoka, ima sigurno tih veza koje je i uspio na taj način, ali uglavnom veze pucaju kako brzo se ulete, ba, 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 plane i pukne i spade i nisu se ni upoznali, samo su strasti bili na kraju svako na svoju stranu. Bilo pliće, bilo dublje, mi moramo da idemo da pogledamo i da preslušamo jedan spot.
Yes. A snaga ti ne treba da promešaš jaja i da izvadiš tri pita. Ajde, meni će moj drug da pomogne. Hoćeš da mi pomogneš da ih mešam? Znači, mešam jaja. I onda... izvadiš tri. Tri komada. Da, tri komada, tri komada. To su tri moja. Da. I prvo ja, jel? Aha, da. Pa da mi imaju prednost. Da. E, ovaj. Samo sam ja slepa. Mi ti pročitaj. Nije problem, cvike, tako da. Tvoj najveći blam na javnoj sceni je? Na javnoj sceni, jel? Da. Znači, ne ovo sa strane. Ne, što sam više imala tih sa strane. Ja sam toliko imala tih blamova, da ne znam koji da izvuče. Samo nešto ti vrati to u jajce. U jajce. Ti će morati da ga stavljamo sa strane. Ajde, ti pričaš da žumace vraća. Možda ne, pokušavam da se setim ono kao javno, zato što, kažem, više sam ih imala ovako po tim diskotekama i tako dalje, ali možda kad sam otišla u drugu salu, kada sam otišla u dom sindikata umesto Sava centar. Znači, da, to je, i vidim, nema nikog i pitam se, Bože, gde su ovi ljudi, neki festival je bio u pitanju. Sva sreća da sam na vreme stigla, bio je festival, ja sam utripovala da je to dom sindikata. Možete misli, dolazim i vidim, Bože, obično ljudi, gužva, nema žive duše. E, imala sam još jedno, ali to baš nije javno, ali nema veze, simpatično je, kada sam trebala da idem na večernju scenu Duško Radović, tek je otvorena. I zašto meni bilo u glavi, pošto je to inače i dečije pozorište bilo, pa je otvorena večernja scena, ja sam otišla u Boška Buku sa drugaricom. I sećam se, mi dolazimo tamo, a treba da gledamo šovinističku farsu, i dolazimo i ja kažem, mislimo, karte su nam ostavili drugari, oni kažu, pa ne znamo, jutro si igrao Zli patuljak, ne znamo čemu pričati. I otišli u dečje pozorište. Nije sa scene, ali vidi, to neću zaboraviti dok sam živa života. E sad ide druga, jel? E, idemo drugo jajce. Znaš ko? Ćemo da vratim. Dođeš, gledaš šovinističku farsu, kažu, pa igrao i jutro Zli patuljak. To. U dečje pozorište. Kaže, ocijeni svoj dosadašnji životni put na skali od 1 do 5. To je takva jedna turbulencija, kao EKG. Da. Ali dobar EKG. Da. Pa dobro, ali bilo je tu baš onako skokovo, ono kao, da li će biti infarkt, neće, da li će da preživi, neće. Pa nekako mi... nešto mi glupo sama sebe da ocenjujem. Ajde nek bude kao sedmica. A? Od 1 do 5, 7. Od 1! Meni je glupo, znaš, ali... Pošto je EKG, izleti malo, znaš. EKG, izleti. Evo, vidi. On će biti moj advokat. Od 1 do 5 je ovako, a vidi. A sad ove se mi si bilo ding jedna gore, znaš. Dobro. Prošlo, vraćaj. Paži, evo. Žuvance. Ovaj odgovor nije druga. Pa Boško Puka je smešan. A ovo je baš. Pa kaži. I te kosne na sedam. Zbog EKG. To. Skače, pa on voli da skače. E, treće, idemo za kucavanje. Kaže, ako moraš da odabereš, šta bi pre odabrala, novac ili ljubav? Pa ljubav. Pa naravno, to sve doćemo odmah. Pa ja mislim da to Zokica može... Zokica je jaran, to sigurno. Uvek ljubav. I ja sam za ljubav. Da. Pa sad ako ima neki evrić, dolarić, nema veze. Pa dobro, lepo. E, Nešo, spakuj jajca tvoja i ponovo vadi samo. Spakuj jajca tvoja. Ako su moje, ja ću samo dvoje da vučemo. Ne, mora tri, mora. Da, mogu trojati. Samo ti njih promješaj i imat ćeš do nešto. E, da, samo da ne izvučeš ista ova moja. Čekaj. Palačin. Opa. Ajmo sad. Jedan, dva, i... Bravo, Nešo. Kaže, da li spadaš u one tipove osoba koje varaju svoje partnere? Opa! Tako je, spadao sam i priznajem, ali imam isto jedan lep odgovor. Kaže, da čovjek nikad ne bi bio svestan šta je toplo dok nije pipno hladno. Tako je. Nikad ne bi bio svestan
šta je visoko dok nisam vidio nisko, tako. Dakle. I onda ja tako kad sam ušao u te kombinacije i kad sam naš vidio da tu se nanosi neki bol i sve to, ja sam upravo onda imao čast da prepoznam ko sam ja i moj iskreni identitet, da li hoću da nastavim tako da živim i bez osjećaja da budem, ili spadam u osobe koje smatram da ne želim nikog da povređujem. Ja sam pak odabrao, ušao sam nesvjesno neke stvari, prošao i mijenjao sam se i smatram da sam stekao samo svijest kroz to iskustvo, jer mi svi ovdje dolazimo radi toga da spoznamo ono što nismo, da bi znali ono što jesmo. Da. Samo svijest. Znači to je jako bitno. To je razvoj naše duše, postati samo svjestan. Ko to razume, razumeće. Tako je, da li će biti u lošem ili u dobrom, ali samo svijest je jako bitna. Znaš, nije isto pričati, ja sam najbolji crtač, znam to i ti mu kažeš, pa daj mi pokaži nešto, šta to slikaš. On kaže, pa nisi još ništa naslikao. Znači, ti si samo u teoriji. Yes. A kad čovjek iskustvo prođe, on zna šta hoće, šta neće. A ti sad iz prakse uvati za drugo jaje. Da. Ali dobro, dok otvaraš to drugo jaje, definitivno si sve to prošao kao, uslovno rečeno, klinac. Bravo, čak bravo. Možda to nije ni loše, zato što nisi ne neiživljen, što bi rekli, znaš? Onda, da, neiživljen, da. Ali imaš ti ljudi koji prođu čitav život i ne želi da dođe do spoznaje kamenjanju dobrog, pa, nego jednostavno dobro. Kažu, mene ne interesuje, ne crkni. To je ono najžešće koje čuješ. Da, da. Dobro, ali vidi, različiti su. Pa bravo. Bilo bi dosadno, smo svi. Kao što su jaja različita. Tako je. Šta kaže drugo? Kad bili svi isti, onda ne bi mogli da dođemo do onog što nismo. Tako je. O, brate, da li je Platon, da li je Sokrat? On kida danas. Energije čini čuda. Knjiga ili film i zašto? Pa, kao mlad, sam gledao više kao filmova. Kao mlad, još si mlad. Pa jesam. A sad čitam više knjige, zato što knjige kao broj jedan su... Ja više čitam duhovne knjige, da kažem. I čovjek kad čita te knjige, može ono da čitaš, pa staneš, pa recimo 5 minuta razmišljaš o jednom stavku, da se udubiš nakon ono, da ne plivaš površinom mora, nego ideš na 100 metara dole da vidiš šta je ispod površine, a dok u filmu uvijek ideš brzo i jedno da pauziraš. Pa možeš da ga probaš, da. Više volim knjige u svakom slučaju. Ja mislim da će se ova emisija zvati Tako govorio Neša. A Neša će da govori i sa trećim jajetom. Da vidimo šta treće kaže. Da vidimo, dva posle su je izvuko, da vidimo treće. Ne, dobar je. Dobar. Pa dobro, bit će samo iskren, kako je. Pa je tako i treba. E, sad. Bez iskrenosti. Nema ništa. Mora da ima nešto. A sve je strano. Okreni. To si izbogao. A da, to Neša, to zbog naočara crni. Da. Oj, baš me zanima, čim si to rekao? Ej, ti čitaj. Morao da nešto oko seksa, verovatno. Jesi? Yes. Ma čim se tako prevrću, odmah zna da je seks. Sa koliko godina si imao prvo seksualno iskustvo? Pa šta je to strašno? Da. To. Pa... Je li pravo ili jednako vještačko? Ja, jok! Full. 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 Evo piše full. Ja sam ušao, moram da kažem da sam ušao nevin u brak. Stvarno? Da. I već sam imao jedno dijete iz prošlog braka. E pa fino onda. fino. Da. Ajde, ostav ću to. To su privatne stvari. Ne želim da govorim to. Dobro, gledajte nas u reprizi. E, gledajte nas u reprizi, a dotad ćemo mi njega da premurdamo to. Da on kaže to. A hvala vam što ste bili gosti. Nadam se da ćete doći ponovo, da vas nisam previše udavio i matretirao, što znam. Ma zbog ovih jaja imam svake nedelje. Pa eto, nešto vrati ona jaja što se stavi u džep. Nešo, dok se vrati jaja. Vrati mi jaja, Nešo. Vrati mi jaja, Nešo. Vrati mi moj. Vrati mi vrati jaja. A vi, dragi moji gledalci, da se jajcaju. Da vam se zahvalim što ste bili i ove subote uz nas. Što ste nas pratili, Neša mnogo lepo meša jaja.
Kakva kafiđonka? Do jaja, ekstra. Vrati mi, vrati jaje. Očekujemo vas iduće subote u isto vreme. Volimo vas, ljubimo vas i veliki pozdrav od malo bleskastog, a više šaškastog Zorana Šumadinca. Ćao! Bye!